Ćao, Jelš. Ćao. Kako si? Odlično, hvala mi. Prelazimo odmah na pitanje naših gledalaca, bilo ih je zaista puno za tebe. Dobro. A prvo je, kad će album, svi to pitaju. Album sigurno može da se očekuje početkom sledeće godine. Da li ćeš imati solo karijeru ili planiraš da imaš i pevačicu? Od sad sigurno ide solo karijera. Da li je stvarno Breskvica opisala vašu vezu u pesmi? Nije. Šta voliš da radiš kada ne stvaraš muziku? Volim da pišem. Dobro, još nešto pored toga? Pišem i gledam filmove i generalno to donosim sva neka mišljenja o nekim generalno životnim temama. A koje si poslednje mišljenje doneo? Pa mislim da treba malo da se odmorim, to mi je poslednje mišljenje koje sam doneo. Zbog, bilo puno nastupa ovih dana? Puno nastupa, puno spotova i puno generalno onako poslovno vezanih stvari. Šta si juče radio poslovno? Nastupao sam i davao jedan intervju. Da li zarađuješ više kao influencer ili kao muzičar? Ne volim da pričam o zaradi. Pa dobro, da nije reč o sumi, nego šta više donosi novca? Kao muzičar. Ko te podržava od kolega? Čiju podršku to osjetiš baš? Pa evo, na primjer, Rasta, Korona, Rimski, veliki pozdrav za vas, Tanja. Sad ne bi nekog da izostavim, stvarno, MC Stevan Teodora je tu, stvarno. Ima puno ljudi sa strade koji me podržavaju, također i Tandem. Džala Buba, od njih sam isto stvarno osjetio podršku, tako da veliki pozdrav za sve. Šta ti je bitno kod partnerke? Bitno mi je da bude iskreno. Koga slušaš od narodnjaka? Neke stare boeme, tipa Toma Zdravković. Kada si napisao prvu pesmu i koji su bili to prvi stihovi, sećaš li se? Ne sećam se prvih stihova, ali sećam se da je prva pesma bila u petom razredu osnovne škole. O čemu je bila? Pa verovatno je bilo o nekoj devojci koja mi se dopadala tada. Da li imaš uvek za cilj da budeš u trendingu? Ne, meni nije cilj da budem u trendingu, meni je cilj da jednostavno svojom pesmom nekome nešto dočaram, neku sferu života koju pevam. Kada će uloge? Uloge će sigurno u nekom albumu koji spremam sledeće godine. Ko je Vojaž? Vojaž je osoba koja mnogo veruje u sebe i misli da konkretno ljudi oko njega koji ga okružuju zaslužuju svu pažnju od sveta. Kada će izaći duet sa Tijanom M? Ne znam tačno datum, tako da ne mogu ništa da pričam još o tome. Čitaš li knjige? Pa u posljednje vreme baš slabije. Šta si posljednje pročitao? Posljednje što sam pročitao je 13 Rules of Life, Jordan Peterson. Ko je tvoj super heroj? Iron Man. Zašto? Pa zato što Tony Stark je jedan onako stil života koji je ne konkretno kao uloga, ali kao čovek koji je sa svom tom njegovom životnom pričom iza sebe napravio takav uspeh, to je na neki način moja inspiracija. Iron Man je samo da kažemo neka silueta koju u stvari on predstavlja. Šta ti kažu tvoji bližnji za tvoje uspehe? Jel ti daju neke smernice? Naravno, svoje bližnje, konkretno porodicu, mnogo slušam vezano i za posao, i za ljubav, i za sve, zato što su mnogo iskusniji od mene, tako da, da. Jako me i podržavaju, i slušam ih, i generalno verujem u to što mi govore. Koje posljednje savjete su ti dali? Posljednje savjete koji su mi dali, koji je vrlo pametan bio, jeste da malo odspavam. Zato što mi stvarno toga treba. Koga ti poštuješ od kolega? Poštujem apsolutno sve kolege zato što generalno poštujem uspeh, svako ko je kolega je uspešan i svako ko želi da bude kolega takođe ima ambicije da bude uspešan, tako da to poštujem, ali generalno ljudi koje onako baš izdvajam, koje sam upoznao, moram da izdvojim Rastu, moram da izdvojim Tanju Savić. Tanju Savić, da, Tanja je zaista divna. Divna. Ali ima neko od mlađih koga si čuo i kažeš, e, ovaj će tek zavladati scenom? Ima. I tebe su neki sigurno prepoznali, da li sad ti prepoznaš taj neki mlađi naraštaj koji valja? Da, naravno. Nije mlađi naraštaj, ali da primjer ljudi koji imaju ozbiljne potencijale da naprave nešto su Heni trenutno. Aha. Ima ekipa iz 3PM-a, svako ko je odatle, oni su jako svi talentovni, tako da od njih eto očekujem možda neki malo veći uspjeh skorije vremena. I koje su vrednosti koje ti promovišeš omladini danas? Da veruju u ljubavi, da jednostavno čuvaju porodicu i tradiciju. To je najvažnije. Jer ljubav uvijek pobeđuje. Uvijek. Hvala ti da si bio pitali. Hvala vam.